Otac Predrag Popović je sveštenik Srpske pravoslavne crkve sa službom u Velikoj Plani. Svoj govornički dar koristi za propovedanje evanđeljske istine u nameri da probudi i pobudi u ljudima veru i ljubav prema Bogu. Svoje besede i priče, koje organizuje virtuelno preko svog YouTube kanala, izazvale su pažnju mnogih vernika. Pomaže Bog, oče, dobro nam došli. Bog pomogao, bolje vas našao. Evo, već nekoliko dana ste u poseti našoj zajednici ovde u Americi. Imali ste priliku da upoznate naše ljude, da vidite kako žive, šta rade, kako rade, pa kakvi su prvi utisci? Po tome svi nekako pitaju, međutim ja ne volim da govorim o utiscima dok ne napravim celu sliku, ali te prvi utisci, jer taj je ceo život i u stvari je kao jedna puzla sačinjena od raznih šarenila i sad ako neko stavi prvo ružu, on će misliti da su sve ruže, ono ispadne na kraju jedna zgrada sa jednom ružom. Ako neko krene pak vidi neko sivilo, onda će misliti da je sve tako, a to možda samo jedan detalj neke fasade i tako. Vladika je divan, čovek, domaćin, širokogrud, sveštenici su dobri, sarađuju međusobno, rade vredno sa narodom. U Srbiji su retki, ako uopšte i znamo, zajednice gde imaju svoju salu fiskulturnu, recimo za košarku, da imaju i svoje folklorne grupe i tako dalje. To kod nas jako teško ide. I sve to, ovde to već ide, ljudi se okupljaju i oko crkve i oko raznih zajednica i tako dalje. Na kraju krajeva ta okupljanja je jedino i što imamo. Tako, naš narod je divan, dobar, kao i svuda. Svako ima neke svoje probleme, nešto čega smo morali da se odreknemo da bi nešto stekli i to tako kako s čim može da živi. Ono što je specifično za vas jeste da govorite jednostavnim jezikom, onim koji dopire do srca i duše običnog čoveka. I to se pokazalo vašim uspešnim besedama na YouTube kanalu. Imate preko 200.000 pratilaca. Kako se vi osjećate povodom toga? Pa koja je suština govoriti jezikom ako to nije jednostavno, ako to ljudi ne razumeju? Zašto onda razgovaramo? Koja je onda poenta mene koji sam besednik i koji se obraćam narodu i ljudi me ne razumeju? Zašto se onda obraćam? Hristos je govorio jednostavnim jezikom. Ja verujem da su njega u to vreme smatrali nekim ko nije dorastao nekim izazovima, nego što on učini čudo i onda im skrene pažnju na suštinu. Gospod je u svojim pričama govorio kao da je poticao iz jedne seljačke porodice, doduše njegov otac je bio zanatlija, ja znam šta znači biti dete zanatlije, pošto je moj otac bio majstor, popravljao duše automobile. I on je govorio o vinogradu, priča o vinogradu, pa o sejaču i semenu. Dakle, pričamo o seljačkim pričama, ali jezikom na način na koji ljudi mogu da razumeju. I te priče žive i dan danas i onda mi čak u crkvi kad kažemo to ti je kao priča o sejaču i semenu, dalje ne pričamo. Jedna poznata priča koja ostaje utisnuta u narod. Tako da ja gledam sva dešavanja u mom životu i u životu drugih ljudi na neki način da to prenesem i da ostavim ljudima, a moram da kažem postoji jedan sebičan razlog tog mog interneta, i moja deca i moje pokolenje. Znate, kada ste se nekad zapitali, imali ste jednog dedu za kojeg vam pričao da je bio ovakav, onakav, i ste da bi kako bi volila da popričam s njim, šta li on misli o tom i tom. Moje deca, moji unučići sutra, i ako me ne bude, i ako me odnese nešto, oni će imati mene i moje savete njima upućene, kako kroz život da se bore. Tako je, dakle, to je bila neka možda moja i prva zamisao da ja svojoj deci ostavim tako u amanet sebe. Na taj način. Međutim, onda razmišljam, pa ima i druge dece koje bi to trebala da znaju. I tako to, kad je to poslo otišlo, Gospod je to učinio, to čudo, da to tako dopre ovako munjevito do ljudi širom sveta i do one dece koje su mali, do one dece koje imaju 80 i nešto godina. Čak ste prevođeni i na ruski i engleski jezik, je li tako? Pa dobro, mi se sad trudimo, to je možda neka sledeća etapa misionarenja, da se sve te besede i svi ti videosnimci prevedu na strane jezike.
Međutim, jako je to teško, treba naći ljude koji su spremni da volontiraju, pošto budžet nam je izuzetno mali, ograničeni, mislim da gotovo da ga i nema i svi ljudi koji rade, to rade iz dobre volje, ali opet sad je kanal prerasto i porasto mnogo, tako da je potrebno i te ljude sve platiti. Ja vama ne mogu ni da kažem koja je žrtva tih ljudi koji mene prate i šta sve oni rade i koliko oni vremena i sebe daju i koliko se zameraju i sa okolinom koja možda to ne podržava, jer ljudi ne idu kod nas u crkvu, ljudi kada neko posti, drugi mu se izruguju, a kamoli ovako nešto. Čovek ide kroz život kako misli on da je to dobro. Često puta shvatimo da ne znamo gde idemo i da je naš život zaista težak i nesmislen, besmislen, neosmislen, bez cilja nekoga i onda dolazimo u problem. Ili nađemo zamenu za taj smisao ili potonemo. Jedini je Bog pravi nosioc sreće u životu. Jer samo kroz njega čovjek može da osjeti ljubav, veru i nadu. A kroz te tri vrline od kojih je ljubav najveća, čovjek može postići punoću. Kada dođe do toga da se čovjek prepusti Bogu, da ga Bog vodi, on će raširiti svoje ruke. I Bog će ga uzeti i njega će voditi kroz život. A kada Bog nekog vodi kroz život, to će biti svašta. Nakovanj. Ali ti ćeš biti srećan. Ti ćeš biti zadovoljan i u trenutku stradanja i u trenutku boravka u paklu ti ćeš biti srećan. Ako nemaš Boga u sebi i ako stalno tražiš alternative, puta, sreće, zadovoljstva u svemu u ovome svetu osim u Bogu, ti ćeš izgledati srećan, živećeš u raju, a u tebi će biti pakao. Ne znam da li ste me razumeli. Nadam se da jeste. Sve je zapravo krenulo od vašeg puta na Ostrog 10. februara prošle godine, kada ste bili pozvani od Svetog Vasilija. Kako je to izgledalo? Pa to je bilo, mislim, Gospod je rekao, odrekni se svega i pođi za mnom. To je baš bilo to. Samo što je to bilo na određeno vreme, da idemo do Ostroga i tako dalje, ali to je poziv i za ceo život. Mi se svakodnevno odričemo nekih svojih prohteva zarad Hrista. I pored svega toga on to nama da. I svi moji najluđi snovi, sve moje najluđe želje koje sam ja negde imao, Gospod mi uslišio. Ali samo zato što si spreman da daješ sve i da se svega toga na kraju i što ti je dao odrekneš zarad njega. Oče, koliko naši ljudi poznaju veru? Mi nismo narod koji je naučen da čita Bibliju ili da baš idemo svi redovno u crkvu. Da. Naš narod nije crkven prvashodno, znači, a ne može doći do poznanja Boga ako nema crkve, to jest liturgije. Ali kada smo u toj liturgiji, trebamo da uzrastamo, trebamo da se učimo. Tu ulogu preuzimaju i sveštenici, i katihete, i episkopi, i tako dalje. Ali za početak je jako bitno da ljudi krenu u crkvu i da ljudi krenu da se pričešćuju. Tu će naći mnogo odgovora na svoja pitanja. A znanje dolazi, to je proces životni koji će doći do smrti i umrećemo kao neznalice, ali opet ćemo znati mnogo više nego kada smo krenuli u crkvu. Nažalost, velika je naš problem što smo sujeverni. Veliki je problem što se odričemo svoje vere, koje se naši preci, koje također nisu čitali Sveto pismo, koji su bili i nepismeni, a svoj život su za svoju veru davali, jer je vera bila nešto što su oni suštinski. Znači, ja svoje vere neću da se odreknem i možeš da mi uzmeš kuću, možeš da uzmeš sve. Kad kuća gori, znate šta su naši ljudi uzimali prvo iz kuće? Ikonu iznosili napolje. Znači, uđe u kuću, uzme ikonu, skine sa zida, izađe napolje, kuća nek izgori, napravit će drugu i opet će ikonu da okače tu. Znači, kada treba, ako dođe neko i kaže pobiću ti deco, odrekni se vere,
ubi. Da li smo mi danas takvi? Ja ne bih rekao baš da jesmo. I da zbog mnogo manjih stvari se odričemo, ne samo vere, odričemo se ljubavi. Koliko se supružnici danas vole međusobno, koliko se poštuju, koliko se deca danas međusobno vole, koliko deca poštuju svoje roditelje. Znači, danas ni u ljubav se više ne veruje, ni u ljubav više ne može da se održi. A o nadi da ne pričam, koliko deca je u mladih, što ne sme da bude. Deca su ovako jedan koncentrat radosti i života. I kad vi vidite jedno malo dete da je u depresiji, da je anksiozno, vidim decu ovde šetaju, imaju, kučiće šetaju i sad piše service dog. I ja se pitam šta je sad to, šta to znači, vidim da dete nije slepo i sve to. To je dato kuće da ona njega mazi jer je dete u depresiji i to kuće je njegov lek i tako dalje. Znači, to je lepo kad se deca leče prirodom, to nam govori šta nam fali u životu, ali je strašno kad vidite dete da je depresivno. Tako da u ovom svetu fali mnogo više vere, ljubavi i nade. Svi smo na neki način robovi telefona, robovi interneta. Društvene mreže mogu biti vrlo negativne, ali u vašem slučaju evo pokazalo se vrlo korisnima. Pa, društvene mreže uglavnom jesu negativne. Mnogo više negativnih stvari imaju nego pozitivnih. One baš upletu čoveka. Dovoljno je da te naprave zavisnim i dovoljno je da naprave neku virtualnu stvarnost kod ljudi, pa je veća šteta nego korist. A ja društvene mreže koristim kao jednu vrstu pozivnice na sabranje, ali lično sabranje, na zajednicu. Jer ako je moja misija na internetu samo ja sam tu, ja vas učim, vama crkva ne treba, liturgija ne treba, onda je to desetostruka šteta. Ljudi će biti mirni i samo u trenutku dok gledaju moje besede i onda posle toga već će da ostane, a to je ono što vračare rade. Vračare prave kult ličnosti oko sebe i ljude vezuju za sebe i onda da ljudi ne znaju ništa da urade bez njih. A to mi duhovnici ne radimo, mi smo prolazni, nas neće biti, mi vezujemo ljude za Hrista. I ljudi moraju da znaju da je lepo što gledaju kanal oca Predraga i drugih sveštenika koji se bave time, koji to pomažu, ali sve što mi u suštini govorimo jeste da ljudi dođu na liturgiju, da upoznaju druge ljude koji su ovde. Zamislite vi događaj da dođu moja dva ujaka iz inostranstva, obojica žive u Londonu, jedan je u bogatoj eri, drugi je u siromašnoj eri, i kada su dolazili tu na neku sahranu, njih dvojica se vide i kaže, čekaj bre, ja tebe poznajem. I oni su shvatili da su oni braća, a nisu se znali. Oni su znali da postoji neki brat u Londonu. Oni pojma nisu imali da su oni braća, a sve vreme na liturgiji su stojali jedan pored drugog. U Londonu. Znači, idu u crkvu i stoje jedan pored drugog i oni se pozdravljaju, pojma nisu imali da su braća. Dakle, liturgija je ona koja otkriva, sad kad dođu u crkvu i kad se vide sad već drugačije, očima se gledaju. Sad već imaš nekog svog tu. Tako da ljudi koji su u inostranstvu imaju duplo više razloga da idu na liturgiju nego mi koji smo tamo. Mi smo tamo uvek u zajednici. Mi popa vidimo redovno. O, gde si pope, kako si, šta radiš, je dobro kući, znači vidimo se međusobno. Dolaze na liturgiju slabije, ali na moje veliko zadovoljstvo i iskreno ja sam optimista i vidim da se budi vera u ljudima, da se budi duhovnost i drago mi ako sam bar jednim malim delom mogu ja doprinao tome. Čak i vaša deca, Teodora, Pavle i Petar imaju svoj YouTube kanal Pop-Up 3, je li tako? Jeste. To je bio neki projekat, jer mi smo generacija koja smo rasla uz prelepe, uz Ljubivora Šumovića, uz Muzički tobogan, uz Branka Kockicu i tako mnoge divne dokumentarce, Zoteku i tako dalje, emisije. Međutim, ja se pitam, to je bilo vreme, i sad recimo pričamo mi sa prijateljima i oni kaže, eto kakvo je kvalitetan program bio u naše vreme. Ja kažem, dobro, ali to je vreme naših očeva, nama tajelo taj program. A šta smo mi kao očevi sada svoje deci dali? Dao si mu telefon i pustio si ga u svet nespremnog, nezrelog i on samo ide po tom YouTube-u i gleda, Bože me sačuvaj, svakake karakondžule i youtubere koji su veoma nevaspitani, uče decu pogrešnim stvarima i tako dalje.
I ja kažem, reko, deco, ajde, reko, da snimamo kako vi ovako funkcionišete, čime se vi igrate, šta vi radite i tako dalje. I onda su oni tako krenuli. Oni to ne vole, njima je to mnogo naporno i to jeste. Ali ne, kažem, to je vaš podvig. Vas je Gospod pozvao da na taj način služite njemu. To što ćete da idete u crkvu, to je svakako, to je to bez daljnjeg i kad mene bude i kad mene ne bude. Ali hajde da napravimo neki podvig Gospodu. Neko će, ko ima mnogo para, da donira, da pomaže sirotinju. Neko ko ima mnogo ljubavi, on će da ide da grli. Neko ko ima mnogo rečit, on će da razgovara sa ljudima, svako po svojim darovima. A vas je Gospod obdario da na taj način možete da drugarima vašim plasirate jedan lep program i jedno lepo detinjstvo. I tako je to počelo. E pa, dragi moji, ja vam želim da svoju decu svako veče uspavljujete sa tom rečenicom: volim te do ostruga. Ovo je taj Pavle što je rekao tati da ga voli dokle? Do ostruga. Do ostruga me voliš. Kako i dete zna šta je svetinja, kako ljubav može biti sveta, a pogotovo kad je Bogom ovenčana i blagoslovena. Pa reći nekome volim te do ostroga, koliko to jačine ima, koliko to smisla ima, voleti nekoga do ostroga, žrtvovati se do ostroga. Tata duguje toj ljubavi da oda počast, da izmeni kolika je ta ljubav moga sina prema meni. Je li tako? Vaš životni moto vaše porodice jeste upravo ljubav. I vrlo često ste u svojim govorima pominjali da je jedini način da se neko pripitomi upravo ljubav. Je li ljubav smisao života? Pa možete vi ukrotiti, recimo ako uzmete psa ili lavaju, uz pomoć šokogrlice, uz pomoć biča i tako dalje, ali on vas neće voliti. Taj odnos između vas zasnivaće se samo na tome, na strahu. A to je demonski odnos. Demoni se međusobno boje jedna drugog i kidišu jedni na drugog. I taj lav će vas napasti čim okrenete leđa. Ali ako vi uzmete tog lava i mazite ga, imam basnu kada je miš izvadio lavu trn iz šape i ovaj ga je štitio posle toga i tako dalje. Znači, to je jedna lepa pričica koja govori da taj lav nije lav zato što je zver, nego zato što ga niko ne voli, zato što mu je potrebno pomoć. Pa eto, jedan mali miš napravi jednu veliku stvar. Tako i mi, pozvani smo, Gospod nas je pozvao ovaj svet, da volimo ovaj svet. Rekao, idite po svetu i neka vas po ljubavi vaše poznaju da ste moji učenici. To je toliko duboka rečenica i to je moj glavni moto, toga se uvek pitam, Gospode, jesam li ja danas bio dostojan da budem nazvan tvojim učenikom? Blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, da li sam ja došao, Gospode, u ime tvoje ili u ime svoje? Znači, to je ono pitanje koje ja stalno sebe pitam. I onda gledam da taj narod prigrlim, kako bi ga Gospod sad prigrlio. Šta bi Gospod radio sada da je ovde? Sada Hristos da dođe ovde među narod, on bi te ljude grlio. On bi te ljude voleo, on bi te ljude tešio. To moram da radim i ja. A kad dođe, on će utešiti i mene i on kaže, priđite svi koji ste puni briga, ja ću vas utešiti, svi koji se brinete, svi koji plačete. Kako će nas Gospod utešiti? Kroz nas, ljude, kroz nas, hrišćane u ovome svetu i kroz liturgiju. Jer evo, bila je tu prisutna jedna gospođa koja je prišla i rekla, recite mi nešto, utešite me, meni je ćerka umrla. I kako, kojom rečju ćete vi sad nju utešiti?
Između ostalog i jedan deo predavanja koji ste danas slušali bilo je posvećeno i njoj. Jer jedino nas liturgija može utešiti, vera u vaskrsenje. Vidjet ćeš svoje dete ponovo, ajde sada dok si tu da radiš nešto drugo. To je preteško nama da pričamo. To mi možemo da pričamo, ali to da se sprovede u delo, to je jako teško. Ali mi druge reči utehe ne poznajemo. To danas je bilo baš na liturgiji, to je evanđelje. Žena, umro je sin i ona je plakala neutešna, prilazi Gospod i kaže, ajde dete, ustani. Znači, jedino nas Gospod može utešiti. Za sad nam je ovako kako nam je, jer nije gospodar ovog sveta Gospod, nego gospodar ovog sveta naš ego. Samo da sebi damo, samo da sebi uzmemo, samo da ja imam. Za druge baš me briga. I zato je takav svet loš. I uvek krivimo nekog. Ima sigurno da postoje ljudi koji upravljaju ovim svetom, ali oni su vođeni svojim egom. Da li je ego ogroman ili je mali, on pravi štetu. Tako da ili dolazimo u ime Božije ili u ime svoje. Neizostavan deo vašeg života jeste i muzika. Kao mladi ste svirali bubnjeve, klavir, iako niste učeni za to, ali evo, nedavno sarađujete sa Beogradskim sindikatom, je li tako, i sa reperom Hudi Srbom i uradili ste pesmu Svetogorski venac. Počuj nas sad, Sveti Božji rode, budio sad, Hristo Bogovođen, rasteraj mrak, hrabro do pobede. Počuj nas sad, Sveti rode srpski, počuvaj sad, Goro Bogogorski, poslušaj naš, venac svetogorski. Počuj nas sad, Sveti Božji rode, budio sad, Hristo Bogovođen, rasteraj mrak, hrabro do pobede. Počuj nas sad, Sveti rode srpski, počuvaj sad, Goro Bogogorski, poslušaj naš, venac svetogorski. Pa propoved, kaže Gospod, poznaće vas kada budete išli po svetu, to je sad drugi deo te rečenice, a znaci onima da dolazite u ime moje, bit će to što ćete govoriti mnogim jezicima. Ja ovaj YouTube smatram jednim jezikom, savremenim jezikom, uz pomoć kojeg sam ja uspeo da doprem do ljudi. A šta vredi moja propoved u crkvi kada tu stoje 3 babe koji su u crkvu došli, koji idu i to je to. Toliko mladih ima koji hoće da čuju propoved, koji mogu da čuju propoved, ali nikako da dođu u crkvu, ne mogu da prelome da dođu u crkvu, jer ovaj svet ih uči da crkva je zaostala, da crkva je nikakva, što mi upravo i pokazujemo. Tako što, eto, sedimo tamo i čekamo da nama neko dođe. Gospod nije sedeo i čekao, apostoli nisu sedeli i čekali. To ko priča, taj ne zna ništa o hrišćanstvu. Oni su išli svuda po svetu rasuti, evo Sveti Luka, gde on, tamo Dalmacija, tako, pa Makedonija, pa tamo područje našeg Balkana, išao u Afriku i tako dalje, pratio apostola Pavla. Dakle, oni su išli po celom svetu i propovedali. Znači, moraš i ti. Nauči jezik, ti moraš da znaš, ne možeš da ne znaš. Tvoje stado se razbežalo, ti sediš sa 3 ovce u toru. A tvoje stado rasuto svuda i ti samo sediš tu i čekaš. I onda neko kaže, jeste, ali ti pričaš na internetu. Ali zbog te priče na internetu, milioni ljudi su prišli crkvi. Ja imam, recimo, dokumenta, ja mogu da dokumentujem statistiku. Dakle, vi ste rekli 200.000 pratioca, ne, to je 200.000 naloga koji je subscribe-ovalo kanal. To je 40% ljudi naloga koji prate moj kanal. Znači, YouTube kanal po statistici, znači to je činjenica, prati oko 450 do 500.000 naloga, od kojih je 40% subscribe-ovalo, ovi ostali onako nemaju nalog, nego gledaju kad stignu. A sa jednog naloga gledaju me i čitave porodice, neka bude puta 3. To je 1.500.000 ljudi koji prate. Ja imam na 100.000 mailova svedočanstva koje govore da su ljudi prvi put počeli da poste, da se pričestili, da su se ispovedili i da su krenuli u crkvu. Na 10.000 ljudi koji su
spašeni životi, u bukvalnom smislu te reči, krenuli su da se ubiju. Bili su na samotničkoj postelji od COVID-a bolesni i da ne navodim sada. To sve može da se dokumentuje. Na hiljade ljudi je promenilo veru. Znate, to i vidite kako ima smisla i kako ima značenja kad krenete da pričate jezikom ljudi. Znači, našli ste način da razgovarate sa ljudima jednostavno i ljudi su se odazvali. Krenuli u crkvu, promenili svoj život, počeli da postaju, da se pričešćuju. I to je tako lako. A u stvari nije tako lako. Potrebno je da daš ceo svoj život i da se odrekneš svega i da budeš spreman i na stradanja, ne na nerazumevanja, na zavisti, na sve ono što svaki od nas hrišćana mora da nosi sa sobom. Tako da hvala Bogu. Za kraj ovog razgovora, oče, šta biste poručili vernicima ovde u našoj zajednici u Americi? Pa ovo što ste i vi konstatovali, svi da se drže zajedno, da se okupljaju oko crkve, gde se napravi crkva, da tu kupe kuću i imanje, da ne prodaju svoje kuće drugima koji nisu Srbi, da ne idu druge kuće van zajednice, da se ljudi grupišu oko crkve, naša sela su tako opstala. Onda će naša deca biti u tom okruženju, te crkve, evo sad ovde postoji plan, otac Nemanja napravi plan da napravi školu. Znači imat ćemo svoju školu ovde, tu sve oko te crkve, oko škole, oko te hale, treba da budu srpske zajednice, srpske kuće. I kad jedan hoće da ode odatle i da proda kuću, ne sme da proda nikome ko nije Srbin. Da bi se to sačuvalo, da bi to ostalo tu. Znači, naravno da se okupljamo oko liturgije, oko molitve, a onda preko nedelje kud koji mili moji. Jedni voze kamione, drugi su DJ-evi, treći su ovo, četvrti ono, svako na svoju stranu, u nedelju opet tu. I onda vi žene sednete, popričate jedne sa drugima kako deca, šta vam traže u školi, kako se izboriti sa tim, koje bolesti imate, koje lekove pijete. Mi muškarci pričamo o kamionima koji se pokvarili, o utakmicama koje smo gledali, o iskušenjima i onda se povrati život. I onda opet svaka nedelja za nedeljom. A Gospod Bog će blagosloviti, doće nova pokolenja koji će gledati od nas i to naučiti. Jer što mi decu naučimo, to će oni raditi. Oče, hvala vam mnogo. Zaista mi je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama i svako dobro vam želim. Živi bili.